Poznavala sam Vladetu Jerotića jako dugo. Porodično smo se znali, ali ja nikada nisam bila u njegovoj radnoj sobi. Imam mogućnost upravo da stojim ovde kod njegovog pisačeg stola i da vidim njegove beleške. Ovo je soba u kojoj je on provodio dosta vremena i izdao toliko mnogo knjiga. Danas postoji zadužbina. Kome je on poverio tu zadužbinu? Gospodine, on je to vama dao. Kako se to dogodilo? Kako ste ga upoznali? Profesora Jerotića sam upoznao davne, 95. godine, u portiji manastira Sopoćina. To je bilo, nisam znao za tog čoveka. Čuo sam za akademika Vladeta Jerotića, gde je napisao određen broj knjiga i tokom jednog ručka, to je bio zajednički ručak, ja ga pitam, upale su dečije sličice, u njegovom tanjiru sa supom i tu je počelo neko naše prijateljstvo. Onda smo nastavili, potražio sam mu prvu knjigu za naše izdavačko preduzeće i saradnja je nastavila. 95. počeli su knjige da se objavljuju profesora Jerotića i do dan danas, preko 30 možda i više knjiga, što prvi, što obnovljenih izdanja profesora Jerotića u izdavačkoj kući Ars Libri, a nakon toga i u zadužbini Vladeta Jerotića. Šta je ono što vi mislite da ste imali zajedničko? Šta vi mislite sada kada razmišljate o tome? Pa niko me to nije pitao do sada što imamo zajedničko. Pa ne znam, neka hemija je postala u trenutku između profesora i ne mene, nego moje porodice. On je shvatio Nenada Arsića i porodicu Nenada Arsića kao svoju porodicu. To je nešto, ne znam, kažem možda i sam manastir, samo okruženje gde smo se sreli prvi put, a onda naša druženja i tako dalje. Pre nego što je umro, jeste vi imali uvid u sve ove dokumente? Jeste vi njih gledali i ranije dok je on bio živ? Sa profesorom Jerotićem sam ja imao veoma bliske kontakte. Profesor Jerotić je meni poverio da formiram njegovu zadužbinu, to je bilo sad pre 17 godina, a onda sam imao uvid u sve njegovo, svaki papir, u svaki delić ovog stana koji je profesor, čak i, ne znam da li smijem to da kažem, i kako ga treba sahraniti, kako ga treba negovati. On je u mene imao poverenje od trenutka kad se prvi put razbolao, pa njegove neke prehlade, nije prihvatao prehlade kao prehladu da ima. Ali kad su već došle godine, kad smo morali da idemo u bolnicu, kad je profesor morao tamo da biva u bolnici, sve sam znao. Kažem, do najmanjeg papirića koji se nalazi u ovom stanu profesora Jerotića. Radni sto Vladete Jerotića. Koliko ja znam, on je ovde decenijama pisao, radio i napisao sve svoje knjige. Ja za ovaj radni sto ne želim da sednem. Za ovaj radni sto će eventualno sesti neko ko se bavi na pravi način, suštinski, Vladetom Jerotićem i to tako što će koristiti rukopise njegove, njegove spise i tako dalje, znači onaj ko može da rastumači nama Vladetu Jerotića. Vladeta Jerotić nas je dugo spremao za svoj odlazak i on je za taj period posle njega ostavio rukopise. To su rukopisi dnevnika, dnevnika i dnevnika snova. Mi smo te rukopise štampali, nešto je on sam priredio za štampu, a drugi deo sam ja priređivala za štampu i to je već poznato onima koji prate delo Vladete Jerotića. Pored toga, ostao je i dnevnik njegovog oca. To je ono što je vas, gospođa Miro, posebno zainteresovalo. Vladeta Jerotić nije imao neka posebna uputstva što se tiče dnevnika njegovog oca, ali ga je sačuvao. Mislimo da je Jerotić bio vrlo mudar čovek što se tiče i svakodnevnih stvari, da je znao šta ostavlja, kome ostavlja i da je znao šta može od toga da se napravi. Mislim da je on želeo da bude objavljen dnevnik njegovog oca. Ono što je meni privuklo pažnju, to je da to je ovaj dnevnik ovdje, je li tako?
Da. U tom dnevniku koji ste vi počeli da objavljujete u Politici, čitajući ga, ja odjedan puta sagledavam način vaspitanja dece. Neverovatnu posvećenost oca Vladete Jerotića svome sinu. Sin koji ne pokazuje adekvatna, ne pokazuje ono što otac od njega očekuje. Nekad ga prikazuje kao problem dete, nekad ga prikazuje kao nekoga pitanje šta će s njim jednoga dana biti. I to je neverovatna, kako da vam kažem, neverovatno da danas, čitajući to, mi dobijemo zapravo način kako se vaspitava jedno dete. Je li tako? Ne delim u potpunosti vaše mišljenje, jer Vladeta Jerotić je delimično odgovorio na ovo što se nalazi u dnevniku, u svom dnevniku, uvodnom delu, jer on svoj dnevnik, onaj prvi deo od svoje 14. godine do svoje 21. koje je vodio i koji je objavljen, koji je on na određeni način ipak donekle uredio iz svojih godina kad je radio, on je u prvom delu odgovorio na taj način vaspitanja i svoga oca, a Boga mi i svoje majke. On je tu rekao da mu je otac bio previše strog, previše zahtevan, odnosno previše od njega očekivao, a da se majka prema njemu ponašala kao prema drugu, što on nije želeo i što je smatrao i tad više osjećao nego smatrao kao dete, da to nije odgovarajuće. Pored toga, Jerotić je zamerao svojoj porodici, to tako piše, ja to mogu da kažem, ali je napisao da je u kući stalno bilo određenih svađa, nesuglasica, što ne nalazimo u dnevniku njegovog oca. Ja sam odrastao kao jedinac, što nije baš bilo dobro. Roditelji prebrižni, majka naročito, otac, da ne bi i on bio prebrižan, bio prestrog. Tako da, ja sam sve srećniji što sam stariji. A detinjstvo, ne tako srećno, a nije bilo ništa. Niti sam bio bolestan, nisam se osjećao tako dobro. Valjda od tog pritiska koji sam osjećao od roditelja i to, ta neusklađenost njihova lična. Eto, majka, valjda srpske majke, to je dosta često bilo tako, previše nežne, pažljive, razmaze. Otac onda treba da bude strog, valjda se tako u srpskoj patrijarhalnoj porodici smatralo, čak i bez obzira na ženu, da bude strog. Otac moj je bio vrlo strog, kažnjavao. Danas ja o njemu jako dobro mislim, jer ne zbog te preterane strogosti, nego zbog njegove unutrašnje samodiscipline. On je imao u sebi jednu veliku unutrašnju disciplinu i onda traži i od mene. A gde sam ja to mogao sa 7 godina, pa 14 godina, pa jurcao sam po Kalimegdanu, bežao od škole. Nisam bio bog zna kakav đak. To sve njega povređivalo negde i tako to. Tako da je bio bunt veliki protiv oca kad sam bio u adolescenciji. Dnevnik njegovog oca je neobičan iz razloga što je pre čitavog jednog veka jedan muškarac, Beograđanin, mladi muškarac, na takav način ozbiljno shvatio svoju ulogu oca. Verujte, ja sam priređivala taj rukopis. Znači, kad priređujete, vi ne stavite u tekst sve ono što stoji. Imate tu etikete gde piše kako je napredovala težina Vladete Jerotića, njegovog sina Vladete. Težina, on ga je merio. U te tančine ide ta njegova briga. On je potpuno bio posvećen svom sinu i onda, eto, nekih mogućnosti i nekih prilika za one danas mlade roditelje koje brinu kako će njihova deca koja su na određeni način problematična naći svoj put. On je smatrao da njegov sin nema neku veliku budućnost jer je bio vrlo problematičan na više načina. U samoj školi, u učenju, u društvu, u biranju tih bliskih drugova. A u stvari, koliko mi znamo, Jerotić prosto nije bio zadovoljan o svojim odnosima u porodici. Kažu da sam bio veseo dečak,
Ali ja imam neke fotografije iz detinjstva da ja ne vidim da sam toliko bio veseo po fotografijama. Eto tako, ljudi pričaju najčešće srećno o detinjstvu, ja pričam o srećnom srednjem dobu života i o blagodatima starosti. Pisao sam o tome i objavio i u jednom gerontološkom časopisu i u jednoj knjizi. O blagodatima starosti. Bogu sam veoma zahvalan što sam kroz godine života nekako smirivao se iznutra, sticao neku laganu ravnotežu, postizao neku mirnoću. Vladete Jerotića je pisao vrlo ozbiljan dnevnik. Očigledno svakodnevno je beležio ponašanje svoga sina. Koliko je bio zadovoljan sa njim, to se verovatno vidi u ovim dnevnicima. U prvom piše mome sinu Vladeti kada navrši 21 godinu. A u drugom dnevniku mome sinu Vladeti kad postane veliki da razume, druga knjiga. Ovaj čovek je o svome sinu vodio izuzetno mnogo računa. Koliko je to rezultiralo uopšte njegovom mirnoćom ili da li je Vladeta Jerotić ikada zadovoljio sve apatite svoga oca? Šta vi mislite, čitajući sve ovo? Znate, ja sam, ova knjiga, druga knjiga, završava do 20. Jerotićeve godine, Vladetine godine, a posle je, sledeći je natpis kada je Vladeta napisao svoj prvi lekarski recept. Time je sam autor dnevnika, odnosno Momčilo Jerotić, pokazao da bez obzira na te njegove crne slutnje, pesimističko gledanje, neslaganje sa sinom i njegovim izborima raznim, tim ocenama koje je davao, ja sam priređivajući ovaj rukopis neke stvari izbegla. Postoje neke tu i tamo tri tačkice gde nisam drastično prikazala kako je on davao mišljenje o svom sinu, ali mislim da se načelno može to osetiti u samom rukopisu. Kada je na kraju postavio taj recept, ja mislim da je time dao na određeni način, osporio to, ta svoja neka negativna mišljenja i taj svoj pesimizam i tu je pokazao koliko je ponosan na svoga sina. Da li mislite da je Vladeta Jerotić rastao u jednoj srećnoj porodici? Sam Vladeta Jerotić je napisao u svom dnevniku da ne smatra. Znate, neobično je, on je jedinac. O svemu njegovom se toliko vodila računa. Njegov otac navodi, ja to nisam navela u dnevniku samo jedan put, a on svaki put, svako tromeseđe, svako polugođe, svaku ocenu. Pa šta je, koja je ocena, pa koja su njegova predviđanja? Navodi toliko puno detalja, a onda vidite da Jerotić kaže da je ta porodica, da je nezadovoljan, da je bežao iz nje, da je birao drugo društvo koje je bilo sasvim neprikladno prema mišljenju njegovog oca. Prema tome, ja mislim da on lično nije bio srećan u toj porodici, pa to pokazuje i odnos prema ocu. To je bilo takvo kažnjavanja, nekad i drastičnog. Sve se to navodi u dnevniku. Nikako ipak ne smemo zaboraviti da govorimo o vremenu od koga nas deli čitav vek. A da li je Jerotić bio zadovoljan u braku? Eto, to ja... on je dao jednu izjavu. Rekao je da postoji brza, strasna i kratka ljubav i neodređena koja bi bila... možda manje strasna, laganija ljubav, ali koja duže traje. I onda su ga pitali kakvu je on ljubav imao, on je rekao ovu drugu. Ja sam gospođu Jelenu poznavala, mi se nismo dovoljno sa njom u tom smislu viđali, družili, razgovarali, ali sudeći po njegovim albumima, po onome što je on pisao u svojim putovanjima gde ga je ona pratila, vidim da su oni prilično imali lep život, u tom smislu ispunjen, s te strane putovali, družili se, imali eto satisfakciju na taj način u svom braku.
sam početak naš, ja ko Nenad Arsić, ko izdavač, vremenom je to prelazilo u nešto drugo. Nisam više bio izdavač, nego sam mu bio prijatelj. Koji je sa njim, ja kažem, profesor je bio veoma strog, veoma strog. Govorio je, Nenade, paste na greške. Kad me pozove uveč u 9 sati, ja znam, Nenade, imate li tu knjigu? Knjiga, nije bitno koja knjiga. Da li je izašla skoro? Profesor je čitao i iščitavao od početka do kraja tu istu knjigu koja je objavljena. Kaže, Nenade, 17. stranica, 3. red. Nenade, zapišete da ispravite u sljedećem izdanju. Nenade, ta i ta stranica. Ispravite to. Nemoj više da se ponove greške, Nenade. Neka budu 100 ljudi prisutnih, na primjer, na nekom ovom predavanju. Ako je 10 od tih 100 malo nešto primilo, a šta znači malo nešto primiti? Pa znači razmišljati i posle 5 dana i posle 50 dana šta je rekao Vjerotić ili neko drugi, jer je ostalo nešto. E to je ono seme bačeno u zemlju u evanđeljima, gdje jedno padne na kamen pa propadne, drugo u žbun pa je ugušeno, a jedno padne na plodnu zemlju. Pa nema mnogo plodnog zemljišta, ali ljudi žele da slušaju nešto s one strane, da kažem, a govori se s ove strane o onoj strani. E pa to bi možda bila neka, ne znam ja, to mi je Bog dao, valjda nisam sam izmislio, da mogu onostrano govoriti na ovostrani način. Tokom ovog podsjećanja 100 godina profesora Jerotića govorili su o tome, o smrti. Profesor isto govori o smrti. Ja sam izbjegavao tu temu, ali čini mi se da se profesor nije plašio smrti. Profesor se nije plašio smrti. Ispovednik je dolazio, ispovedao se profesor. Meni je često govorio, ja Nenade, treba da ide. Ali ne, nije se plašio smrti, nikako se nije plašio smrti. Do zadnjeg trenutka bio je spreman da ode. Bez ikakvog straha. Ja sam se mnogo više plašio njegovog odlaska nego on sam. Reći još nešto možda što se tiče sahrane Vladete Jerotića. On je sahranjen u skromnoj grobnici. To su njegovi rođaci, to je tetka njegove majke, Spužići, Zorka i Jovan. Tu je sahranjena njegova Jelena i on je tu uklesao i svoje ime i datum rođenja. Mi smo samo dodali datum smrti. Nikad se nije razgovaralo, jer je bilo oko toga kasnije sa njim, sa Vladetom Jerotićem, o eventualnoj aleji velikana. To za njega nije bila opcija. Vrlo je, verovatno, međutim, indikativno da je on svoje rukopise koji su lični, lični dnevnik, dnevnik snova, pa i rukopis dnevnika njegovog oca o njemu, ostavio da se objavi posle njegove smrti. To samo pokazuje da je Jerotić želeo da ga upoznamo s one njegove strane koja nije bila dostupna za njegovog života, samo njegovu ličnost.
kao posebno, kao individu, kao sigurno jednog od najznačajnijih ličnosti druge polovine 20. početka 21. veka. E, ja mislim da ti rukopisi to dokazuju. Vi ste zapravo živjeli kao jedna porodica. Pa jesmo. Pa jesmo. Tako, s tim što je Nenad bio mnogo bliži. Nije imao vremena Jerotić mnogo. On se bavio, bio u kontaktu sa njima. Ja sam bila urednik, znate. Ja sam bila lektor, korektor i urednik njegovih izdanja. S te strane, tehničke. Ali on je bio uglavnom usmeren na Nenada. Ali znate, to je 25 godina. Naša deca su odrasla uz Jerotića. Išle su u osnovnu školu, a kada je Jerotić otišao sa ovog sveta, one su imali svoju porodicu i svoja zanimanja, kompletno završenim školama. Znači, Jerotić je na našu porodicu u jači utisak ostavio, više bio sa nama nego naši roditelji. Postelji, samrotničkoj postelji, profesor već bio je svestan svega. Dolazi neko njega, on skida sat. Kaže, Nenade, drži ovo. Kaže, prosim da stavim u fioku ovde. Ne, ne. Kaže, to nosi. Kome da nosi? Kaže, Dušanu. Našem unuku. Ne Nenadu, nego našem unuku. Dušanu. Ne našoj deci, našem unuku. On nas je obavezao sa generacijama našim sledećim, da čuvamo njega uspomenu. I sa zetovima je razgovarao. Pa čuvate vi to. Pa kako da? Pa to je naš život. Mi tako živimo. I dan danas kad nije tu, evo, tu su njegove slike. Tu je. Ništa nismo pomerili ni milimetar. Onako kako je profesor ostavio. Tako stoji. Tako će i da stoji. Slučaju smrti pozvati Nenad Arsić. Ovo je bilo u profesorovom novčaniku koje je nosio stalno sa sobom, a ja sad nosim u svom novčaniku. Zato sam ja došla, znate? Hvala. Zato sam došla i hvala vam na gostoprimstvu. Hvala vam. Hvala.